bilo je dosta i stranih turista i posetilaca, ankete još radimo analize, radimo još analize i podataka koje smo prikupljali. Možemo da kažemo već sada da je prodato negde oko 40.000 vouchera. Naravno, još ne mogu da kažem precizne cifre, ali to je ono što sada sumiramo, još je sve sveže, a to bi negde u litrima vina bilo oko 5000 litara vina da je popijeno za vreme festivala. Naravno, ljudi su se zabavljali ne samo pijući vino, nego i, kažem, uz muziku.